Stavite kore za pitu u toster i dobit ćete najhrskaviji pizza sendvič koji ste ikada probali. Rezultat je zaista nevjerojatan. Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Evo nas u jednom vrlo neobičnom receptu. Ja sam ovo nedavno vidjela na internetu, negdje na Instagramu i stalno želim da isprobam. I ovo je bila odlična prilika. Odmrzla sam neke kore, ostalo mi je pola kora za pitu i hajde reko da isprobamo taj recept koji me već fascinira par dana, a nikako da ga isprobamo. Potrebno je za jedan pizza sendvič 3 kore za pitu. Kao što ste vidjeli, prvu koru sam namazala sa uljem. Bilo bi dobro da imate u spreju ulje pa da iskoristite manje, međutim ja sad ovog puta nisam imala, potrošila sam taj sprej, pa sam se trudila u nekom, da kažem, što manjem sloju. 2 kore mažete sa uljem, 3 mažete sa minimalno ulja i filujete. Ono što je bitno jeste da filujete samo 1/3 kore, ostavljate sa strane kako biste mogli lepo posle da je uvijete. Po originalnom receptu je u fil išao krem sir, međutim ja ga nisam imala pa sam stavila nešto pavlake kisele. Ovdje je sada improvizacija i možete zaista nadevati po ukusu. Stavit ću nešto salame, ja ovdje imam čajnu, dodat ću i malo bosiljka pošto je u pitanju pizza tost sandvič. I nešto sira, mislim da je ovo trapist, možete bilo koji sir po vašoj želji. I za sam kraj možete dodati i kečapa. Ja mislim da sam možda mrvicu preterala sa kečapom, eto vi mi pišite vaše mišljenje. I za kraj, s obzirom da sam imala u frižideru, dodat ću i nešto seckanih šampinjona, ovo je fantastično s obzirom da je pizza. Sada ćemo da uvijemo, kao što vidite 1/3 smo nadevali, da možemo lepo ove ostatke da zavijemo i da napravimo jedan fini sendvič. Pravi se jako brzo, za nekih možda, pa eto da kažem 10 minuta sve gotovo. Ja sam samo malo namazala putera da bi čisto bilo onako lepo zapečeno i da bi se dobila ona fina boja. Zagrajte dobro vaš toster i sada sledi magija. Ja ne znam da li je neko od vas isprobao, pišite mi, ali ako niste, ovo je odličan predlog. Ja sam, moram biti iskrena, bila veoma skeptična i plašila sam se da se ove kore neće ispeći. Međutim, željela sam da isprobamo zajedno, pa čisto ako nađete vi na neki ovakav recept da znate da li vredi ga isprobati. Ostavite da se peče, zavisi da li želite da bude onako skroz potpuno hrskavo. Ja sam nakon 4 minuta otkrila i željela sam još malo da zapečem, da budem sigurna i da su kore pečene, a i da onako lepo bude hrskavo, jer u tom receptu je taj pizza tost bio toliko hrskav da sam ga ja poželjela odmah da ga pojedem, tako da već me je inspirisano danima da ga isprobam. Nakon možda nekih 7 minuta koliko sam ja pekla, meni je bilo sasvim dosta i sada ćemo zajedno isprobati. Dobili smo najhrskaviji pizza sandvič koji ćete ikada probati. Ako ste ljubitelji toga da bude sočno, hrskavo, ukusno, da cijela kuća miriše, mislim da je ovo fantastičan recept i stvarno ga vredi isprobati. Toliko sve miriše i toliko je ukusno da ja sam oduševljena, a nadam se da ćete i vi i da ćete isprobati. Javite mi vaše utiske, da li ste negdje vidjeli, probali. Ako niste, ja sam testirala recept i što se mene tiče, mene stvarno oduševio i jako mi se dopao. Evo, isprobat ćemo i drugo parče, jako je vruće, pa sam se skoro i opekla, ali nisam mogla da dočekam da isprobam, tako da pišite mi, a u ostatku vam ostavljam još jedan sjajan recept. Unutra mekano i sočno, a s polja savršeno hrskavo. Zdravo dragi moji i dobrodošli u još jedan novi recept za jedno neodoljivo pecivo. Potrebno je 100 g margarina da odnesete i da rastopite, a dok se margarin topi pripremite 3 pune velike kašike kisele pavlake, to vam je oko 100 g ili jedno manje pakovanje. Uzmite unutra, dodajte jedno cijelo jaje.
kao i ovako 3 velike supene kašike griza. Posolite po vašem ukusu, a zatim spremite sir. Ja sam ovdje imala kačkavalj, potrebno je oko 100 grama da izrendate na krupnije rende. To je otprilike ovoliko, možete i manje i više koliko imate u vašem frižideru. Dodajte i rendani kačkavalj, pa sada uzmite i sve ove sastojke pomešajte. Kada ste to uradili, mislim da će vam biti lakše da nastavite sjedinjavanje ovako sa špatulom, kako god treba da dobijete otprilike ovakvu smesu. Unutra možete dodati mali prstohvat praška za pecivo, to je jedna mala kašičica. Kada promešate, otprilike bi trebala da bude ovakva gustina fila. Za to vrijeme dok smo mi fil pripremili, naš margarin se lepo rastopio i pripremili smo ga. Još jedan sastojak koji nam je potreban, to su kore za pite. Isprobavamo 3 vitove kore i zaista savršene su, uopšte ne pucaju i jedna velika preporuka za njih. Uzimamo prvi list kore i premazujemo ga sa rastopljenim margarinom. Dobro sa svih strana lepo premažite, a zatim ide drugi list koji također premazujemo sa ovim rastopljenim margarinom. Na ovaj drugi list stavljamo i deo fila koji ćemo lepo ravnomerno da razmažemo, a potom na fil možete dodati i vrlo malo sitnog sira. Na ovu količinu potrebno je oko 200 grama, ali to je sve opcionalno, možete i manje naravno. Na fil dodajemo još jedan list koji premazujemo sa rastopljenim margarinom, pa na njega još jedan list. Dakle, za ovo pecivo potrebno vam je ukupno 6 listova kora. Svaki list premazujete ovako sa rastopljenim margarinom, ali drugi i četvrti premazujete ovako sa filom i sa sitnim sirom. Nadam se da ste me sada razumeli. Možete bilo koji kravlji sitni sir da koristite, feta sir, apsolutno koji imate kod vaše kuće, koji volite da koristite. Dakle, još jednom da ponovim, za ovo pecivo potrebno je 6 listova kora za pitu. Svaki list premazujete sa rastopljenim margarinom, a drugi i četvrti filujete. Nadam se da ste sada razumeli. Ovaj 6. list kada ste sada stavili, premazujete i njega sa margarinom naravno i potrebno je da sada ovako urolamo ove naše filovane kore za pitu i sada ćemo ovaj rolat da podelimo na pola. Recept je zaista krajnje jednostavan, veoma neobičan, zanimljiv i stvarno ispadne nešto jako fino. Kada ste to uradili, potrebno je da isplatete pletenicu i najlakše je da krenete sa sredine, da ispletete sa jedne strane i sa druge, tako je najlakše. Nosimo u urnu koja je zagrejana na 190 stepeni, otprilike nekih 30 minuta, odnosno kada vidite da je ovako lepo hrskavo i da je dobilo zlatno žutu boju, onda je gotovo i stvarno je izuzetno ukusno. Posebno ovaj rendani sir koji smo dodali u fil, on se tako lepo rastopio i stvarno smo dobili jako fino pecivo. Pomalo neobičnog izgleda, toliko je s polja hrskavo, a iznutra mekano da imate moju veliku preporuku da isprobate. Veoma je jednostavno i kao što ste vidjeli nema mnogo muke. Nadam se da će vam se ovaj recept dopasti. Javite mi vaše utiske. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.